Ćao ljudi, evo nas ponovo u LAN TV, sa vama je Lazar. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Kao što svako radi na početku, seče drvo. To ću i ja da radim. Wow. Ajde brže. Dovoljno će biti za početak oko 10 drva. Ja mislim da će biti dovoljno. Za sad imamo 6. Ajde još. 7, 8, 9, evo ga, 10, 11, ajde 12 i gotovo. Idemo da pravimo kuću na planinu. Ovdje gore ćemo praviti kuću, evo već sam našao mjesto za kuću. Može ovdje. Ja volim da pravim kuće tako na vrhu negdje. Posle da ispoubijamo ove svinje, koliko ih puno ima. Ovo smo izranjali. Gudu, beži! Oho. Meni je bolje prvo da napravim sklonište od zombija, pa ću posle sve ostalo. Evo tako. Posle ću to da dovršim. Sad da napravimo mač da uzmemo hranu. Tako i jednu sekiru. Evo tako. Dođite, good. Op, moram ovdje sada se pazim. Good up! Odi. Good, dođi, good. Good, dođi. Dođi, good up! Ne begaj, dođi vam. Good up. Dođi, good. Ovdje baš ima puno svinja.
čekaj. Ja igram na mirno. Ali, sad sam namestio na lako. Gde su gude? Evo ga, guda. Gledajte, gud. Evo, sad kad sam namestio na lako, odmah sam oglednao. Evo ovdje ćemo posle da kopamo. A sad idemo kući. Idemo u kuću koju još nemamo. Napravim kramp sad. Tako. Trebamo nam malo kamena. Evo ovdje. Dovoljno je. Da još 4. Za svaki slučaj. Ili još neki. Ma sigurno će da zatreba. Za šporet, sekira, mač. Zatrebat će. Pre svega ću da napravim šporet. Sada ću da napravim sekiru. Ona mi je puno potrebna za drvo. A sada ću da idem i da sečem to drvo. Posle ćemo da idemo da istražujemo ovu pećinu. Mislim, u sljedećoj epizodi ću da istražujem. Ne u ovoj. Pauk! Mač. Mač. Pauče. Smrdljivi. Smrdljivi. Odakle pauk? Ovo će biti opasno da idemo kroz ovu pećinu. Moram brzo... Pada mrak. Moram da idem brzo da sagradim kuću kako me ne bi pojeli zombi. Ako me pojedu morat ću sve iz početka da počnem. Ali ne verujem da će oni na ovu planinu da se penju. Ali možda i hoće. Ne znam ništa. Brže. Nemamo dovoljno drveta, ali poslužit će i to.
Nema veze. Moram brzo još malo drveta da isečem. Treba će mi. Sad moram da se pasim. Enderman lako može da dođe. Bar da se gradimo ovo. Barem da imamo za jedan ugalj. Nemamo ni za to. Ajde ovu sekiru da zapalimo. Dobro, spašeni smo. Ili ipak nismo. Ili ipak jesmo. Sreća. Imamo bar osvetljenje. Tako. Sada možemo da čekamo dan. Pogledajte koliko pauka ima. To crveno što svetli, to su pauci. Ljudi, ja mislim da bi ovdje trebao da završimo ovu epizodu. Samo da sagradimo ovo. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!